Potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi.
U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. I to bi, poštovani gledalci, bilo sve u večerašnjem drugom dnevniku televizije Beograd. Hvala vam na pažnji i doviđenja.